Duplići za rođendan, brojim dane do svoga rođendana, jer to je najljepši dan u godini. Na rođendan te svi maze paze čestitaju ti, donose darove. Paulina, ove godine tvoj ćemo rođendan proslaviti skromnije, najavio je tata, kojem je već bilo dosta šestodnevnih proslava svake godine. Treba štedjeti, teška su vremena. Da, nafureno sam odgovorila. Baš ste na meni odlučili štedjeti. Prestani, Paulina, viknuo je tata. Nisam mogla prestati. Nastavila sam i dalje furiozno. Zar nećemo pozvati bake i djedove? Hoćemo, njih ćemo pozvati na nedeljni ručak, odgovorila je mama. A kumu Smilju i kuma Željka, a stričaka Igora, tetu Suzi i ostale naše prijatelje. Nastavila sam, i njih ćemo pozvati. Ako ih ne pozovemo, naljutit će se.